Sjetio se jedne dobre provale iz Sarajeva, ali ona prethodila nekim paketima za neku francuskinju. E sad tebi ovdje ništa nije jasno ovako. Ovih dana meni stižu neki paketi na vrata s nekog apartmana gore 10 spratova iznad mene, što meni stigne, ostavi poštar na vrata, ja otvorim veliki paket, poštar već pobjegao. Moj jebi ga, rekao, što ja znam. Pogledam, ja vidim neko francusko ime, neka francuska treba, zlave nije za mene, pa ćeš meni ostaviti jebote apartman 401, a treba u 15.05. Znači, gore 11 spratova se treba još poštar popet, ali ko veli, bači, a sale, ti ponesi toj francuskinji, možda je tvoj broj, joj, francuskinje, katastrofa. I zovnem ja nju, ona dođe, podigne taj paket, evo juče opet je mali sad paket. A rekao, jebote, šta je sada, kad odem ja njoj na vrata, ono ne zna ko svi Francuzi, jebote, ne znaju engleskog ovdje, nemaju pojma, ono kako zna reći hvala i nešto tako, više ja znam francuskog, ma kak i oni engleskog pojma nemaju. Viće, ona meni nešto znaš na francuskom, ko malo sam razumio, kao, kako to opet, kao, a ja ono, znaš ko fol, malo neki nabacim francuski naglasak, pa ja njoj na engleskom, a what to do? I got your parcel! Znaš, ja njoj sad počeo tako nešto koje ja sebe ufatio, mene budale, rekao, pa nisi ti glumac, sad ti glumiš francuski, tako malo sa njom, i to, ma neka bezveze sova, neka francuska, dado ja njoj, to, i odo, i odmah se automatski te sarajevske provale, sjetim, kad sam to radio u toj slaščarni Palma, i tu bio jedan dedo kojeg sam ja najviše volio, zvao se Vejsel Karaman. I onda on meni, kako dođe neka treba meni u posjet, što kaže, tamo u tu Palmu, malo ono sa njom češta ima, drž ne daje pauza, izađe ti dedo i gleda. Joj, kaže, Dalmatinac, kaže, kakve tebi klinke dolaze, kaže, tu, kaže, pa ja, kaže, a dedo, kaže, on za sebe govori, a dedo kad je mlad bio, ono, znaš, ode na ples, kako god, kaže, mene neki safata, kaže, gurafet. Joj, kad je on rekao to, gurafet, joj, dan danas ostalo, ja sam umrao šege. Kaže, non stop, kaže, samo neki gurafeti dođu, kaže, još vesele plesa, toš ovo. Ma koje su to scene bile, to ti ja ne mogu opisati, i šega. E tako, ceja jutros povezao te s dedom sarajevske provale i ove francuskinje, jes bila pravi gurafet, ma neće tebe neka ovako, nego samo neki gurafet i jebi ga. Ma to valjda tako zgodnama ide, pa misle oni, to je tvoj broj. Ma nije to moj broj, kakav će gurafet biti moj broj, s naočalama se ova da si je vidio, što kaže, pobjegao bi na kraj Ontarija, a ne na kraj Toronta. E, to ti kažem jutros. E, ođe ovdje sad dođo, valja smotat, kad ima vazda auta neki, to ti je to neka provala, ali dobro je, bitno je da imaš ujte malo motivacije, neke provale, samo da ne dođe treći paket, jebaću je majku, moram onda sad malo i francuski naučiti, malo bolje, nek što znam ovo par riječi. Hajde, čao.